Znači, istina je. Suzana Reed je zaista trudna. Hoćeš da budem babysitter? Ja volim da čuvam bebe. Razumem, ćutim. Ako je to istina, sledi nam divna budućnost. Divna? Ja sam mislila da ti nisi divna, već zla. Idioti. Ko? Šavica? Suzana? Leon? Zaboravi. U redu. Gde je onaj pištolj? Evo minut. Čoveče. Valjda mi nije izgubio pištolj. Glupande. Evo ga, tvoj pištolj. Daj mi pištolj. Izvoli. Savršeno. A šta ja treba da radim? Prati me. Prekini. Pa rekla si da te pratim. Nije bitno. Lopni se tamo gore. Ja sam car sveta. Majčice mila, zašto mi je zapao ovaj idiot? Redu. Ovo je dobro mesto za pucanje. Požurite vas dvoje. Tako mi je drago, ipak sam još uvek trudna. Šta je to bilo? Nemam pojma. Ni ja. Možda neke cevi. Tako je, sigurno je to. Idem ja malo u dnevnu sobu. Koji mi je srušio stolicu? Ok. Idem ja u dnevnu sobu. U redu, onda šta ćemo mi da radimo? Nemam pojma. Da se zabavljamo. Yeah. Štete što ovdje nema neke muzike s koju zaista možemo plesati, a ne ovako, mislim, malo je glupo. Ma daj, Leone, ništa nije glupo kada smo zajedno, znaš to već. Da, ti i tvoje priče. Šta si time hteo da kažeš? Hteo sam da kažem da... Šta to? Da... Pa... Tebe obično nije toliko briga za stvari koje se dešavaju oko tebe i... Šta? Tako je, lepo se posvađajte, moji golupčici, da sve ispadne još bolje.